Poštovanje, dragi prijatelji, kanal Plodovi prirode, evo sada nešto potpuno novo. Sada ćemo vam po prvi put prikazati kako se pravi neki od mnogobrojnih likera koje mi pravimo. Konkretno ovo je liker od banane. Za ovo vam je potrebna ono kako mi pravimo, potrebna vam je banana, naranđa, limun i rakija ili votka po želji. Mi koristimo rakiju, lozu, pošto je ona poprilično neutralna, ali ako upotrebite šljivu, jabuku, krušku, to će opet dati neki svoj specifičan miris i ukus, tako da nećete puno pogrešiti. Ali ako želite da se što više osjeti ono voće koje stavljate, onda je najbolje staviti lozovaču ili komovicu, kako god ko kaže, ili jabuku. Jabuka je isto takođe prilično neutralna. Što se tiče razmere, treba vam otprilike na kilogram čišćenih banana, treba vam negde 750 ml žestokog pića, takođe vam treba kilogram i po šećera, litar i po vode, ali voda ide kasnije. Pošto ovaj liker mora da ostoji, voda se upotrebljava kasnije, ali čisto da kažemo. Treba vam jedna naranđa, treba vam jedan limun i treba vam otprilike 120 do 150 grama šećera. Nadam se da ste mogli ovo da ispratite. Ako ne, znači, premotajte pa lagano. Dakle, uzeli smo banane. Naravno, mi nećemo praviti tu veliku količinu, ovo je samo demonstrativno. Mi smo uzeli jednu bananu, oko stotinak grama. I dalje ćemo, znači, razmeru što se tiče žestokog pića, koji ide u liker i voća, kao i šećera, praviti u srazmeri sa količinom banana. Dakle, stavili smo bananu, naranđu i limun u teglu. I to naranđu i limun sa sve korom, koju ćemo dobro, da kažem, izudarati, izmeljiti kutlačom i dodat ćemo šećer i onda ćemo naliti rakiju. Sada ćemo, dakle, izmeljiti ovo voće. Limun, bananu i naranđu sa sve korom. Banana je još i poželjnije da bude možda malo nagnjela, da bi pustila miris i da bi se što bolje raspala i rastvorila u alkoholu. Evo mi upravo gnječimo, dakle, bananu, naranđu sa korom i limun sa korom. Mi smo, pošto smo uzeli, dakle, stotinak grama banane, stavili trećinu limuna sa sve korom i trećinu naranđe sa sve korom. Kao i sve što pravimo, vi i ovde možete dodavati neke sastojke koje volite, možda cimet, možda karanfilić ili šta god već slično. Nema promašaja. Ali, pošto je ovo liker od banane, dakle, treba da preteže banana. Evo, ovo je otprilike dobro izmešano. Dobro izgnječeno, dakle, banana, pomoranđa sa koricom i limun sa koricom. Korice, zato što one daju onu neku posebnu gorčinu i šmek. Sada ćemo dodati šećer. Evo, dodali smo šećer i njega ćemo sada izmešati i dobro izmeljiti. Da se pomeša. Mi smo opet na ovu našu količinu stavili dve ravne supine kašike šećera. A šećer će vam takođe trebati i za nekih 10-15 dana kada se liker finišira. Evo, ovo je sada već lepa, fina smesa. I u ovu smesu mi ćemo sada sipati 2 deci lozove rakije.
Dakle, da ponovimo, sada ćemo to sve ponovo lepo izudarati, izmešati. Dakle, da ponovimo. Za količinu, mi smo naravno ovde, rekli smo, srazmerno stavili. Na količinu od kilogram banana, 750 grama alkoholnog pića, votke ili rakije, kilogram i po šećera, litar i po vode, jedna naranđa, jedan limun. Ako nećete tu količinu, samo dakle srazmerno smanjite. S tim što, dakle da ponovimo, od te količine šećera koju stavljate, negde četvrtinu ili petinu od te količine stavit ćete odmah u teglu, a onaj ostatak, dakle, zapisat ćete koliko ste stavili i koliko ćete trebati da stavite, ovaj kada se finišira, za nekih 10 do 15 dana, to jest 15 dana stoji, taj ostatak ćete napraviti sirup sa vodom i sipati u teglu. Ali ovo je dakle ona prva faza, evo napravila se lepa masa. Sada ide na ne pretoplo mesto, ali ne ni na hladno, na sobnoj temperaturi, 15 dana, za 15 dana snimamo završni klip likera od banane. Evo sada ćemo čisto pokazati, nije nikakva filozofija, rekli smo mućkati povremeno liker, svaki dan je potrebno promućkati pomalo. I završna faza jeste posle 15 dana dodavanje sirupa od vode i šećera, potom ceđenje i presipanje u flašu. Pošto smo prokuvali vodu sa šećerom, dakle napravili sirup, sada ćemo to pomešati sa ovom smesom, da kažemo, sa tečnošću, sa rakijom u kojoj je ostajala banana, limun i naranđa. Količina vode ide otprilike od količine rakije ili količine votke ide trećina do polovine. Ako je rakija jača, 22-23 grada, slobodno možete sipati pola, pola znači od one količine rakije. Dakle, ako imate litar rakije u tegli, slobodno pola litra vode možete sipati, dakle pola litra sirupa sa šećerom. Što se šećera tiče, šećer ide, dakle, sve smo to pričali na početku, da ponovimo, šećer ide 2/3 od iznosa rakije. Dakle, ako imate litar rakije, ide 750 grama šećera. Sada ćemo da sipamo sirup, dakle, prokuvanu vodu sa šećerom. Ovo je naš čuveno zabagrelo lonče koje se koristi samo za kuvanje vruće rakije i spremanje sirupa za likere. Dobro, sada ćemo to da promešamo, dobro, još malo da izudaramo. Mada je to već pustilo sve svoje sokove, i banana, i limun i naranđa sa koricom. Nego čisto da se malo izmešao taj šećer, to jest sirup. Šećerni sirup sa ovim ostatkom. Sada idemo na ceđenje. Dakle, sipamo ovu tečnost sa voćem. I to najbolje, dakle, kroz... To se odmah procedi kako treba.
kroz sito za brašno. Tu će se najbolje ocediti. Dakle, da što manje prođe ove pulpe. Dakle, pulpa i nije loše malo ako prođe, dakle ništa ne smeta. Sve je to voće. Ali da ne prođe previše. Mi ćemo sada malo to da pomognemo, da ispasiramo. A potom, dakle, finiš sipanje u flašu. Sada idemo sa konačnim filtriranjem. Za svaki slučaj, dakle, mislim neće ništa biti, možda nije ni moralo, ali još jednom da prođe kroz jedan filter, dakle kroz ovo cedilo za čaj. Evo vidite. Zaista predivno miriše. Banana, lim, naranđa, idealna kombinacija. Liker je proceđen, spreman je za upotrebu. Dakle, liker od banane, probali smo ga. Vidite ovde nešto piše. Dakle, zaista ima lep miris na bananu, naranđu, limun, korica limuna i naranđe daje neku specifičnu gorčinu, mada ako želite da bude ukus banane, nemojte stavljati ovaj naranđu, ili stavite pola od onoga što smo rekli ili pola ove količine limuna, da bi se jače osjećala banana. Ovako banana se nazire, ima neki šmek, ali više onako ima miris naranđe i limuna i onu lepu, finu gorčinu. Sve u svemu, liker od banane, to jest majmunovača, pa logično je tako, da se rakija od banana zove majmunovača. Liker od banana je gotov, majmunovača može da se služi. I ovaj, izvolite, dođite, da se kucnemo. Živeli! Pozdravljaju vas i vole plodovi prirode.